Poštovani gledalci, moje ime je Kristina, a vi gledate emisiju Karte na sto. Moj današnji gost je sinonim za reality. Ljudi ga vole jer ima dobru dušu i oštrog je uma. Imao je iza sebe turbulentan život, ali ga je porodica promenila i možemo da kažemo da je našao svoju mirnu luku. Kupinovo je zbog njega postalo jedno od najpoznatijih sela u Srbiji. Mislim da znate o kome je reč, sa nama Miki Đuričić. Dobar dan. Kako si, Miki? Evo, nije loše. Znaš pravila naše igre, moraš da budeš iskren. Da. Da li si generalno iskren i kažeš ono što misliš? Pa, znate kako, to bi možda jedna od najvećih grešaka u životu. Istina nije za svakoga, jer mnogi ljudi žive u zabludama i jako je teško i u privatnom životu prijateljima reći kad greše istinu ili nekom reći, ukazati neku grešku. Ljudi imaju problem, neki žive u zabludi i to im ne smeta, a neki se naljute kad im kažeš istinu. Mi se nećemo ljutiti, danas smo budi iskreni. I uvek je problem to da li prijatelju reći nešto što vidiš ili ne reći. Jel ono, desiti se, u mnogim slučajima se desi da ostaneš bez prijatelja ako si iskren. Jel se tebi to dešavalo? Jeste jednom. Ti budi iskren, a mi ćemo se družiti i dalje. Ajde, vidjet ćemo se, zavis pitanja. Možeš da izvučeš prvo pitanje. Pa ovo nije teško. Koliko ti je roditeljstvo promenilo? Pa, već sam to pričao više puta. Ja sam neko ko je živeo jedan samački život, uživao sam, mislio sam da je to, da se nikad neću ženiti, da ja nisam za porodicu, da ću biti loš roditelj, da ovo, da ono. I vodio sam taj neki život, onako, kako da kažem, malo... Turbulentan? Pa nije turbulentan, onako, što bi rekli moji seljaci, barabski. Od kako sam dobio prvo dete i od kako sam se oženio, ne da mi se život promenio, nego tad shvatiš koliko je čovjekov najveći neprijatelj u stvari njegov ego. A tad, ako čovjek dobije dete, on zaboravi na svoj ego, zaboravi na svoje neke potrebe. Deca zaista promene čovjeka, da ti više nisi bitan, sad da ja vozim auto od 15-20 hiljada, da ja sam ranije imao dosta hobija, skupio sam, mislim i danas skupio stripove, albume sa sličicama i to šta je, znam neko u tolikoj meri kao ranije. Imao sam 100 hobija. Sad je to nebitno. Bitno ti je samo za tu decu da nešto stvoriš. Ja nisam imao... Jel se trudiš sve da im pružiš? Pa ne treba deci sve ni pružiti. Oni su još mali, naravno. Pričam, ja nisam neko koji je bio vezan za materijalne stvari. Dosta sam novca zaradio i potrošio. I nikad me nisi kao, ja, Miki, tolika si pare proći, jer da nisi on. Jer nisam imao taj odnos... da treba ja sad nešto da stvaram, da ovo, da ono, volio sam taj neki bohemski život i to. E sad je već došlo drugačije i sad zadnjih 5-6 godina se vidi da sam se promenio i vide se neki rezultati. I drago mi je zbog toga što je taj brak i ta deca su od mene napravili neko, svi su me smatrali kao da, Miki, neozbiljan, zeza se, ovo, ono. Jednog ozbiljnijeg porodičnog čoveka i uživam. Ja ne volim da izlazim, nisam volio da izlazim kad sam bio mlad. Izlazio sam na silu to s drugarima, volim preko dana, uveče. Ja sad kad bi mi neko zvao da izađem u kafanu uveče ili u diskoteke, ja bih rekao daj druže mali, ne znam da li postoje još diskoteke. Hoću da ti kažem, uživam u tom nekom životu i željan sam kuće. Jer ja sam 15-20 godina, 2006. sam ja kao to postao, kao prepoznatljivo lice, da ne kažem poznat. Sicam svega, izlazak i prijam i taj, nisam bio kod kuće, 20 godina sam živeo, te ovamo, te onamo, radio na Salaš 137 pa tamo živeo, pa ovamo, pa Kopaonik, pa ovamo, ono, ja gde se zaposlim, tu odmah i živim. Promenio mesto stanovanja, stoji to. I sad nekako mi prija taj neki porodični život, dom, ono, kuća, deca, porodica, nešto po dvorištu radim. Dobro, možemo na sljedeće pitanje, Miki. Može. Ajmo. Ajde, opet zeleno. Ajde. Koliko sam najviše para zaradio na kocki? Dobro je, nije pitanje koliko sam izgubio. Pa najviše sam zaradio za jedno večer, tad sam se bavio, igrao sam Texas Hold'em profesionalno. Na jednom turniru u Hrvatskoj sam zaradio 25.000 eura. A koliko si potrošio? Pa tu noć smo posle igrali cash game, izgubio sam 30, tih 25 i svojih 5.
Tako da sad ću vam reći, kocka je jako ozbiljan problem. Ako se ne vrlo, ti si se čak i lečio, jel da? Pa dobro lečio, išao sam na neke, da. Sad ću vam reći, kocka je jako ozbiljan porog. Američki psiholozi, na primjer, daju određen procenat za izlečenje od narkomanije i od alkoholizma, 0% je za kockare. Ti kao kockar ne propadaš kao, na primjer, alkoholičar ili narkoman fizički da se to primeti, ali ti propadaš životno. Ti si u problemu, novac, dugovi, ovo, ono, zadužuješ se, kockaš se. Propadaš kao čovjek, kao ličnost. I danas mnogo ljudi su u tom problemu i ja sam neko koji je prošao kroz sve to i zna tačno šta se dešava. Kocka je jako velika bolest i koja razara porodice i svašta nešto. Ja se ti više ne kockaš ili... Podignem ponekad tiket za 100-200 dinara, nijem problem ni za 1000 nekad, ali retko kad. Ovaj, a ko je došao taj ključni trenutak da ti kažeš da ne pa želiš ima, više je, da se baviš? Pa to je bilo pre supruge, ima jedno 6-7 godina to kad bi je majka umrla. Tada sam promenio isto totalno život, mi se preokrenuo i tada sam ja pre supruge malo se nešto promenio, neke životne navike i svašta. I, pa ima nekih, boga mi, skoro 8 godina. Kako uopšte, ne ulazim na takvo mesto, niti idem. Čak ni ono drugari što igraju Texas Hold'em za džr, to kao i dođe, igramo nešto sitno, ni to ne ide. Dobro, idemo dalje. Mm-hmm. Ajde, ljubičast. Koliko sam puta krivično odgovarao. Samo da pitam, tu mi je šurak advokat, je li ono krivično što sam ja imao sve te moje? Jeli? Da, to je krivično. Sad ću da izračunam. Polako. Jedan, dva, četiri puta. Eto, to je to. Nećemo pričati o tome, ali četiri puta. Dobro, idemo dalje. Plava. Uh-huh. Joj, iskreno mišljenje o Karleuši, pa gdje nju nađo ste sa... Pa nemam, ja sam s njenom pokojnom majkom bio dobar prijatelj. Ne komentarišem, žena vodi svoj život, ima tu svoj... Ne slušam tu vrstu muzike. I moji javni nastupi, neki izjave nisu sjajne i bajne, tako da ne mogu komentarisati te neke njene izjave koje mi se možda sviđaju. Ali žena je u tom poslu svom, eto, ide, ima taj neki stav malo arogantniji i to. I nemam ja ništa protiv nje i eto, opstala tolke godine u karijeri. Ne bi ništa o njoj. Kako komentarišaš njen izgled? Kako ti se sviđa ono ovako kao... Pa ja, izgled, mi uopšte, kad me neko pita o nekome šta mislim, ja nisam čovjek koji komentariše izglede. Gledam ljude, malo, znaš, mogu karakter, mogu te neke osobine. Izgled je, u mom sistemu vrednosti, je izgled najmanje bitna stvar. Mislim, lepa je žena, ako me to pitate, ono zgodno, ali... Kažem, ne slušam tu vrstu muzike i to, nemam ništa, želim joj sve najbolje. Znaš, kažem, bio sam dobar, njena majka je bila jedna divna žena i to je to. Dobro, idemo sljedeće pitanje. Uh-huh. Ajde, ovu boju, Rouza. Kako sam došao do velikog brata? Pa to je isto zanimljivo jedno pitanje. Ja sam tad radio kod devičeg pčelara u Evropi, malte ne, gospodina Ivana Venera. Došli su neki prijatelji iz Indije. Kao, ajde s nama do Novog Sada, ima neka šljaka, ovo, ono. I mi smo otišli, oni me odveli ispred hotela park, 3000 ljudi bilo tu. Ja kažem, šta treba, šta je ovo? Šta? Kažu, oni mi te prijavili za velikog brata. Rekao, šta je bre to? Kaže, ja tad imao prvi, drugi program, nisam ni znao. Kažu, pa bilo kao u Hrvatskoj, kao to su žurke, zezanja, snima televizija, može 100.000 eura da se dobije. Kaže, ti zato idu. Kaj ne zajebite, gde može, kao što ne postoji. Kaže, da, bilo u Hrvatskoj. I sad ja dobio tu neki broj, to se dešava sve oko 2-3 sata popodne i u 10 uveče kao da ja treba da... Audiciju. Da audiciju, kažemo daj bre idem kući, prvo ne znam ni šta je. I slučajno je izašao napolje, popušti cigaru, čuveni producent Miljuš, i slučajno ga znao taj moj drug iz Indije što me doveo tu i oca, i kao je, gde si Miljuš, ovo ono što ima, evo doveli druga na tu audiciju, ali kao hoće da ide kući, kao pošto dobio broj tek u 10 uveče, masa ljudi ispred hotela park. I kaj sad ćemo ga mi prekoriti? Da nije Miljuš slučajno izašao, Dušicin bivši muž, da nije slučajno Miljuš izašao na pljugu, ja bi otišao kući. Koliko ti se život promijenio nakon učešća u Velikom bratu?
mislim, koliko se promenio, promenio se, sve se promenilo u mom životu. Počeo da zarađujem, snimio dve reklame, uzeo 50.000 eura, a pre tog nisam vidio 2.000 eura na gomili. Počeli ljudi da te prepoznaju, odjednom sam postao i lep. Odjednom kao i devojke te jure i svašta nešto. Odjednom se kao zaposlio odjedan. Da je neko bio drugi na mom mestu, taj bi vratno poludeo. Jel? Taj prvi veliki brat i ta popularnost koju sam ja stekao za dve nedelje učešća... Ali misliš da ti to dobro iskoristio tvoju popularnost na pravi način ili bi sad da možda vratiš vreme drugačije to odradio? Pa vidi, jesam i nisam. Dosta stvari sam ja odbijao i dosta stvari. Posle sam se malo i kompromitovao i to... Čudan sam ja, znaš, da je neko drugi bio na mom mjestu, taj bi bio milioner, to iskoristio sve na neki drugi način. Ja nisam to, kažem, nikad nisam bio nešto materijalno. A rekla materijalno. Bi da se ne kaješ što nisi? Pa sad, možda, s obzirom da imam porodicu, možda sam trebao neke stvari drugačije. Naprimjer, tad sam kockao, ono, kupim vikendicu na Fruškoj gori za 15.000 eura, posle tri mjeseca je prodan za 9. Kupim stan u Novom Sadu, dam drugu neke pare, kao pa da ovo isplaćujem još, na kraju vrati mi depozit i tako. Znaš, bio nenormalan, lud. Zato kažem, treba ranije ljudi da se ožene i da steknu porodicu, da ne čekaju. Ali opet, ja sam zadovoljan sa mojim životom i, znaš kako, opet se vraćam na to materijalno. Ja kažem, nisam ja lično od tih materijalno, ali mogao sam nešto čuti, ali Bože moj, znaš kako, sad, evo, da vratiš film, zadnjih pet puta kad si bila najsrećnija, sreće traje inače 5 minuta, da li znaš koliko si imala para u džepu? Ne. Novac nije važan za sreću, jer ti neki momenti, znaš, niko ne zna koliko ima novca u tom trenutku, znači ne čini novac te srećnim. I sreća nije konstantna to. Ja sam čovjek skroman, živim jedan normalan, skroman, povučen život. Jedino to što vi s televizije, ja sad, meni dan danas čudno kad neko hoće emisiju, intervju s Mikijem iz Kupinova. Ja sam, i dalje ne mogu to da shvatim da mene ljudi znaju. Ja sad sam bio na nekoj kompozicijadi, bilo blato, ej Miki, aj se slika, majo. Meni to onako u sebi sve video. Uvijek pričaš da ti je neprijatno to što ljudi traže da se slikaju sa tobom. Da, zato što ja smatram da ja nisam... Pogotovo kad deca žele da se slikaju sa tobom. Pa sad ću ti reći, zato što ja smatram da nisam nešto uradio posebno u životu. Da sam poznat preko realitija i budalaština, doduše imam i za sebe ja i kuvarsku emisiju, odnosno 6 epizoda i bio sam voditelj moje velike svadbe i raznih i dnevnog magazina, raznih emisija. Ali nikad sebe nisam doživljavao kao voditelja, ja nikad ne kažem voditelj, ono, to mi budalaština. I malo me blam preko čega sam postao to prepoznatljiv, poznat. Sada sam ja uradio nešto značajno, sam ne pisao neku knjigu ili ne znam što, možda bi ja malo bio, nego znaš, uvijek imam negdje u sebi to, s obzirom da moje neke životne vrednosti i ljude koje ja cenim, oni se zgrožavaju svega toga gdje sam ja, neko, iako oni to meni nikad ne kažu, ti neki moji prijatelji, ali ja znam što oni zaista misle o tome, ali oni su kao neka, idi uzmi pare, ono, a ja onda, meni bude muka to zbog toga, idi uzmi pare i tako. Ajmo dalje. Ajde, ovu boju mislim da nemam. Da li nekom dugujem novac? Sad ću da smislim ovako. Imamo zadnji gas, nismo platili. Imam jednom drugu, Mikicu Bojaniću, 300 eura. Imam još jednom drugu, 150. I Šuraku, 14.000. Sad ću setiti još. Znači, duguješ? Da, imam. Da li prijateljima ono, ko što i meni, znaš koliko meni duguju. A koliko tebi duguju? Pa meni od prvog velikog brata, kad sam prve pare zaradio, duguju oko 10.000 eura, ali ja sam to digao ruke, ja tad kad sam imao kogod mi šta tražio, ja svima. Ti daješ, ali podušan si. I nikad mi ne treba ni da vrate. Tako. Imam par nekih to, prijatelja to kojima sam, ali to sad, s obzirom da sad krećem nešto da radim, tako da će to biti uskoro. Mislim, nemam ono ni sad da ne znam šta. Dobro, idemo dalje. Ovo ne bih, s obzirom kojih se žena se stidiš iz prošlosti, mislim, ne bih uopšte to odgovarao na to pitanje, s obzirom da živim sada jedan porodičan, normalan život, ne bih se uopšte vraćao na to. Dobro, ali bilo trenutno toga da se kaješ, mislim, sigurno postoji. Svako se kaje u nekom trenutku, svako od nas ima neke pogrešne izbore u životu. Tako da, sad će opet to novine, aha, Miki duguje pare, Mikici Bojaniću, naslovna strana, ono, da, će, ne znam se. Idemo dalje. Ajmo. I ovo stvarno ne bih, jer s obzirom da sam stvarno, da li se stidim, mislim, da li se stidim...
tog što je snimen, nešto što je bilo u realitiju, naravno da svaki čovjek to, ne da se stidiš, nego to nije trebalo da se desi s obzirom da je bila ta kamera za koju su dali i zbog te žene i zbog sebe, naravno da me je blam, naravno da se stidim, jer znaš, nije mi to bilo potrebno, ja nisam po tim stvarima bio poznat, eto, desilo mi se. A kako bi se vi odnosu Nema, ne, uopšte to ne bi pričao. Dobro, nemamo odnos, svako živi svoj život, želim sve najbolje svima, tako da bi to uopšte, ne znam šta bi vam tu rekao. Dobro, ja idemo sljedeće život. Pitanje. Pa koliko to još? Ajde, još malo. Ova pitanja ti ne odgovaraju, pa... Kad sam poslao... Pa ne odgovaraju mi, glupo dobro, da pričam o nešćemu iz moje prošlosti, jer ja živim jedan normalan život. Ta žena živi svoj život, porodični. Ne znam šta bi tu rekao. Znaš, kad sam posljednji put plakao, ja mislim da kad sam gledao neki film o Maradoni, dokumentarac. Ja plačeš često kad gledaš filmove? Si emotivan? Pa ne baš često, ali desi mi se. Kad sam gledao, sećam se, Devojka od milion dolara, taj neki Maradonin dokumentarac. Pa mogu da zapričam koji sam emotivno vezan, voleo te ljude i to ono nešto. Ali plaćaš kad slušaš neku muziku? Pa ne plaćam, pa ne, jel ti ja delujem da plaćam kad slušam muziku? Pa ne duš mi da plaćaš, ni da gledaš filmove iskreno da bude. Da, ali mislim ono da plaćam kad slušam muziku, ne, ne. Dobro, idemo dalje. Nisam plaćao. Šta misli o Mariji Šerifović? Pa Marija je jedna, odličan pevač. Isto nisam ljubitelj te neke sad muzike, ali činjenica je da ta žena fantastično peva. Jako poštujem isto njenu majku jer volim jako tu vrstu muzike koju peva Verica Šerifović. Inače volim, obožavam, omiljeni pevač mi je Boškić. Volim to da slušam Macu Čergara, Boškića, Momira i Šanjiku. I Marija inače jako dobro peva isto te neke pesme koje ja volim. To ona privatno peva, ja nisam imao prilike da je slušam. Ali odličan umetnik, ne slušam tu vrstu muzike, odličan umetnik i... Kako komentarišeš to što se ostvarilo u ulozi majke? Pa, lepo, čestitam, svako ko ne ugrožava nekoga sa svojim postupkom, ja nemam protiv toga ništa. Druga je stvar sad da ona sad nekog ugrozila tim svojim postupkom, pa da neko kao jaj šta ovo ono. Ona je žena se odlučila na to, to nikog od nas ne ugrožava, ja mislim da će ona biti divna majka i da će to dete imati sve što je potrebno i želim joj puno sreće i baš mi je drago što se ostvarila eto kao majka. Hvala, idemo na sljedeće pitanje. O, bok. I ovo mi isto ne prš koliko sam devojaka bio, mislim to isto... Kako? Dobro, razumeli smo, Miki, sad si oženjen, porodičan čovjek, ta pitanja, ali zaobićit ćemo slobodno, idemo dalje. Ali da nisam, dalje. Šta brojka znači, to ništa, ne znaš, kao ja, bio sam stožer, ne znaš. Kažu, evo ja ću ti, evo odgovorit ću na ovo pitanje, kažu da prosječan čovjek u svom životu promeni 2-3 partnerke. Evo ja mogu reći da u odnosu na prosječnog čovjeka da sam supermen, eto. Da se našalimo, mislim ono. Dobro, evo još jedno pitanje i kraj. Aha. Je polako. E, imao sam kliničku smrt, jesam. Kada sam se rodio, zato malo mi je vrat kriv, ne znam da si primetila, prilikom porođaja došlo je do neke komplikacije, vrat mi je bio istegnut i jedan od 100 to preživljava, bio sam inkubatoru, bio sam bukvalno crne boje. Majka mi to rekla tek kad sam imao, pošto majka nije verovala u te neke budalaštine. Spasla mi neka čuvena doktorica iz Zemuna život. Rekao sam već, jedan od 100 preživljava tu kliničku smrt i kaže majka, pošto ona ne veruje, ni ja ne verujem to, te stvari, kao da u toku kliničke smrti mi se pojavio kao beli krug, kao ovaj orao naš dvoglavi i to. I doktorica ta se malo bavila, valjda hiromantijom nekom ili nešto, i kaže, ja kao to je preznak, kao ko dete preživi, bit će zdravo, jako. Ja nikad nisam bio bolestan, nikad nisam bio u bolnici. Ne znam da li sam popio 10 lekova u mom životu. Ona rekla je doktorica kao doći do velikih promjena u zemlji, to je kao neki preznak, dete kao... I rekla je ako dete preživi, bit će veliki čovjek. E sad, doktorica ne znala da će biti budala iz realitija. Izgleda da je meni sudbina bila predodređena da ja budem kako se zove to kao, eto, na neki način neka poznata ličnost. Ali doktorica je rekla, bit će veliki čovjek, nisam baš neki veliki čovjek. Imao sam možda mogućnosti, ali nisam baš to iskoristio u nekom pravom smeru. I šta ja znam?
možda i to me isto odredila, ta neka sudbina, tako da ne znam šta bi rekao. Hvala ti puno, Miki, što si bio iskren u ovim odgovorima. Nadam se da ti je bilo zanimljivo. Jeste. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Mi se vidimo sljedeće nedelje. Pratite naš YouTube kanal, pratite nas na našim društvenim mrežama. Gledali ste emisiju Karte na 100.